Niš i region u saradnji sa stranim partnerima i finansijsku podršku Evropske unije mogu da pronađu svoju šansu na tržištu informaciono-komunikacionih tehnologija. Partnerstvo regionalne privredne komore Niš i bugarskog CI centra iz Sofije važan je korak za podršku domaćih preduzeća koje se bave softverom. Ono što je dobro, to je da, da kažem, već u Nišu i u regionu imamo kompanije koje su ili potpuno domaće ili su sa stranim vlasništvom, da imamo takođe jedan dosta veliki broj samostalnih igrača ili što bi u žargonu rekli freelancera, koji preko interneta obavljaju takve poslove za druge firme. A ono što takođe treba reći u toj oblasti, to je da je interesovanje i mladih, a i naravno fakulteta i univerziteta u Nišu poraslo i da pružaju sve kvalitetnije programe u obrazovanju, što naravno podiže opšti kapacitet regiona. Ipak još uvek treba mnogo rada, jer podrška lokalne zajednice i države nije dovoljna za razvoj ove moderne privredne grane u Nišu. Ono što nije dobro, to je da je ta industrija još uvijek slabo tretirana od zajednice, sa jedne strane, i sa druge strane da naravno i u delu obrazovanja i u delu stručnog usavršavanja nemamo dovoljno kapaciteta za taj broj ljudi. Tako da je zgodna prilika da se o tome kaže da je ovo jedina privredna grana koja neprekidno raste u ovoj oblasti u Srbiji, gde naći posao nije nikakav problem, samo naravno treba imati dovoljno znanja. Izvoz Srbije u oblasti prodaje softvera i usluga na godišnjem nivou je 200 miliona evra, što govori koliko ulaganje u ovu granu može u narednom periodu da donese profita.